Daj malo mi, da si posi. Dobro, kako fajn vrže, kako si ga vrgo, dobro? Ej, ti malo! Joj! Ej! Gledaj, do konca ima višino, je. Prezmetanje? Ja, pa če imam do konca višino, gledaj to, je. Gledaj ga prezmetaš, gledaj to. Idi više od tega pikera. Ja, pa če ne ide više. Dva ide. Što ide? Malo proti večer, vidi. Ide nekaj. Niko hitreje ne ide. Ne vidim ga več, koliko je obrnjen, je. Dobro, ga mogu s to brzim dođe, Aste. Zadnji v 2 minuti na samem. Jale, to ne daš dobro dođe. Neko pa da šlo. No, ti ga pokažem, da kako to dol ide. Ajde. Okay, gremo. Zdaj kao gaske si između, da ne da višina primala. A što da dobro, Bravo! Bravo!